Odbojkaši Paraćinskog odbojkaškog kluba Borac i u ovoj sezoni takmičit će se u prvoj ligi Srbije. Opstanak u ligi izborili su u poslednjim kolima prethodne sezone, a nova prvenstvena sezona startovaće 21. oktobra. Prvi trener koji će seniore voditi kroz prvoligaške okršaje sada je Saša Arsić, dok će Marko Jovanović biti njegov pomoćnik. Što se tiče priprema, nismo i nemamo novaca, nisu to neke klasične pripreme, tu su stacionarne u hali. Sad, ekipa je skoro pa potpuno promenjena. Novi, stari tehničar, novi klinci, u stvari juniori koji su sad silom prilika su seniori za prvi tim i kadeti koji su i dalje kadeti, ali popunjavaju prvi tim. Seniori, nemamo ih puno seniora ko seniora. Imamo možda 5 igrača, od toga je 2 iskusna. To je tehničar koji je igrao pre u Borcu i Marko Marinković koji je isto u stvari igrao, ali on nam je najstariji igrač. Klub trenutno nema ambicije prelaska u Superligu, te će, prema rečima trenera, sav trud uložiti u opstanak u ovom rangu takmičenja. Cilj je opstati u ovoj ligi, ove godine čak 4 tima ispadaju, 2 što moraju i 2 po rezultatima, tako da smo mi u principu u vrlo opasnoj zoni. Neke stvari sam promenio, radimo na nekakvim stvarima za koje se nadam i priželjkujem da će iznenaditi protivnike. Pričamo u odbojkaškom smislu, malo drugačiji sistem obrane, 2-3 nova napada što pre nismo radili. I ja mislim da će dosta ekipa na nama polomiti zube. U stvari, sve će ovisiti o trenutku i njihovom motivu, načinu na koji uđu tog trenutka u utakmicu, koliko su motivirani, sama želja da dobiju protivnika i tako. To su trenuci. Arsić, koji je u klubu nešto manje od godinu dana, kaže da je nezadovoljan odnosom prema jedinom paraćinskom prvoligašu, a najviše problema tiče se nedovoljnih finansijskih sredstava. Od kraja sezone većina klubova se pojačavala, više para ulagala, mi smo ostali nigde. Nemamo nikakvog razumevanja, preduzetnici uopšte nisu motivirani od države, dakle, da nas sponzoriraju, doniraju novce i zašto bi, od njih, oni nemaju koristi nikakve od toga, to treba stvarno da bude neka ljubav ili nekakav interes ili roditelj neki koji baš želi da da novce, nemamo pomoći od opštine, dobivamo, najmanje od svih ovih nazovi klubova, naročito da ne pričamo o fudbalu, to mi je rak rana. To što oni igraju te lige i koliko su dužni novaca, što se godinama vuče, ne znaju poslovati, šta da vam kažem. Znaju se tačno svi troškovi, znaju se ne znam koliko imaš novaca, da li možeš dovesti igrača nekog nešto. Zna se recimo nekakav iznos, oni su iskusniji puno o tome, pogotovo Marko, nekakav iznos koji ti je potreban da ti ležerno odigraš prvu ligu. Bez ambicija za ići u Superligu, ali i bez straha od ispadanja. To je recimo između 3 i 5 miliona. To je znaju ljudi, recimo par godina u ovoj ligi, znajemo podatke od drugih. Nemate vi s kim razgovarati. Arsić je istakao i da za ovaj rang takmičenja 3 večernja termina nedeljno u hali sportova nisu dovoljna. Igramo prvu ligu, imamo 3 termina večernja. 3 nedeljno. 3 nedeljno. Uspeli smo da napravimo zato što nam 5-6 seniora, što su studenti, što ne rade trenutno su u nekom prelazu, imam ih 5 seniora, govorim u smislu prvog tima, dakle, i neki, zavisi da imamo popodne školu, uspeli smo 2 termina ujutro, jer niko ne trenira ujutro, pa imamo prepodne još 2, pa ih pretvaramo individualne treninge gdje rešavamo neke stvari. Normalno, svi imaju zahteve za terminima, ali sve su veće napravljene. Međutim, ova dvorana ima mogućnost makar po pola da se napravi zavese, da se iscrtaju tereni. Vrlo malo posla. I mislim da je ovo vrlo malo ulaganja. Vi možete dve ekipe imati termine. Nama, u smislu odbojke, ovo paše. Mislim da bi stala 2 koša, isto bi pasalo košarkašima. Možete, malo usko tesno, ali imate termine, radite. O tome da Paraćin ima veliki odbojkaški potencijal govore mlađe kategorije odbojkaškog kluba Borac, gde trenira veliki broj dečaka i devojčica.
Ovo je druga godina zaredom kako se u Paraćinu organizuje i besplatna škola odbojke u okviru programa Moj prvi smeč Odbojkaškog saveza Srbije. Kad sam ja došao, malo smo napravili u klubu, recimo da kažem, naglasak na mlađim kategorijama, u stvari želja za ulaganjem u budućnost. Imamo ambicije stvarno u tom kadetskom uzrastu baš ove godine i imamo ambicije u ostalom za razvoj. Radi nam jako dobro ženska selekcija, od predpionirki, pionirki, kadetkinja, imamo jako puno devojčica. Radi nam dobro dečaci, ponovo smo u projektu koji je pokrenuo Odbojkaški savez Srbije, taj što je Moj prvi smeč. I ove godine smo ga dobili, ne bi ga dobili da nešto ne valjamo. S našom decom, kad su došli na nekakvu smotru, tamo negde krajem juna, i kad su otišli na kamp koji je organizirao Savez, baš za završetak godine, Moj prvi smeč, jako su oduševljeni bili s nama ti treneri. Znači, informacije nakon kampa su nam bile jako dobre i zadovoljavajuće. Kada je u pitanju seniorska ekipa OK Borca, Paraćinci će sezonu u Prvoj ligi Srbije startovati narednog vikenda gostovanjem ekipi Smederevo Carina.